Quindi. Jagur, ne mi ja na še jadim ja u kuda. To je to. Da se smiješ, ti ko sedmak, trebaš da budeš sada. A ja vam bolje igra. Ja sam najbolji ljudi. Ne znate da igrat. Ti mi kažeš. Dexter, zapri laj. I bot in my bone. Ajde mrši, ja noš. Ti razliš te kuriš. Nikolo! Aaaa! Aim bot in my bone. Skoč, skoč, skoč. Skočit! Ko skoči, Dexter ga odim na tebe. Ko skoči, nek sam šitom. Šito! Ko skoči, Dexter ga odim na večeru. Evo ga, ja ga skoči. Skoči, skoči. A ovo ima koji si ti. Šito. Šito na aparatu. My bomb. Ti si hladan ko špric. Nikola, ako skačeš i dalje važi da govor. Dexter ti give the battle pass. Ceo, ceo battle pass. Ne moraš se mučiš. To je to, bre! Evo Dexter sam sebi give the battle pass. Holy. Beh, malo ti aplaudio. Hello? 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 Hello, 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 Alo, mal, areci kako imamo, jaja, ti s kim je mene, pa da, da. Pozori me traž, devojčice me vole, da, da, ona me popoznala. Hello, hello, Dexter. Hello, hello. Dexter, ti ljubi ti. Hello, Dexter. Dexter, apolo, da počitaš, hello! Aloha, Nikola! Nek pane neki shiton od vas! Ti padne guzica, brad. Pasi! Shiton! Staj, shiton, Paolo, sad ću ti gurnem! Sad ću vam gurem. Hello, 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 hello. Hello. Pričaj ti aloha. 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 Mrade, jade. Aaaa! Nije!
Shabri. Cibo! Ma paratti ma hello! A poši te. Ne bi se hello? Zna se ko je ta pobjeda. Janoš se hajpa kad povedi u cooler sliču, bre. A to što mu neko poklanja vinove igre s njim, pa mu poklanja. To nikad. Skoč. Flex, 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 flex. Skoč. Ajmo, peš. Oh, te pojaca. Eto ti ga na, kad se kurčiš, glupa, pao si. Hello. Ajde ja, jedan. Hello. Alo. Čekaj, da vas pitam, hoćete da specite mene i Janoša kako igramo 1 na 1? Ne, ja ti sam ovo. Ja, možete 3 na 1 na mene. Nemoj da se gubiš. Što? Oni su 1-0 igrača, brad. Ja sam ti 2. Smete 3 na 1? Ne. Pičko. Ali box fight. Naš. Nećemo igram ovo i sudija kaže kraj. Dexter. Sudija. Dexter kaže vodim te na večer. Šta? Beži Dexter. Pa habaj te jer. Ajde da habaj, hab, back to hab. Alo, ajde molim vas pecate mene i ovo. Ja. Jedan. Da ga odvalim. Ajde, molim vas. 2 na 2, ko će igrati s tim? Ne, Nikola, molim te mene i Janoša pusti 1 na 1. Gde, u box fight ili? Ne. Igramo Pavli i ja u box fight! Pa igramo, specaš mene i Janoša, van. Trovo mi van, oči mi igre. I seri da me uzbio. A posle skladove, ali malo ovo. Aj, Janoš, ajde još jedno. Igramo posle Pavli, Jana, Dextera i Nikolu, može box fight? Može. Neću zašto ćete da nas ubijete. A šta je drugo fair, jer ti ja i Janoš da je lost. Ja. Jebote, si lud. Može 2 na 1, ali 3 jebote, koliko je da je to ono. Pa da možda bi mogao povedim, ali ne sve. A ja ću bilo haj. Ovi izašli. Ko izašao da? A Dexter. Da će duj. Igrate do 2, ajde. Ajde, deši, ano. A, nešto gubi se, do. I ko igra s kim na kraju? Kako imaš HP-a, Janoš? Pozivim da ti kažem. Dobri, ti
Dexter, izađi! Dexter, idi da specaš! Nemoj, Dexter, idi da ono u ribu kao. A dobro. Da ti pokažem Dexter, ček da mu pokažem još jedna da odigram. Dođi vamo, Dexter. Dođi. Ne ubijaj ga, ovdje. A, samo idi na tu ribu klikni. Ovdje klikni, ej. Na šta god. Ili na šta već. I da vidimo ko će se ubijeti. Pa i to se i Janoš. Okej, ko se pobedi ovdje? Pobedi ovdje. Da. Ne. Oj, Vuk, ne znam i Jointi. Eto, ne znam kaj. Sad ćemo uradim jedan mog pas. Ovo će kucao ovaj. Da se kladimo? Ej! Lago. Nemoj da spawnaj! Pobedio! Aj, još jedno do tri! Ura! Još jedno do tri, molim me! Ura, svi smo pobedio, bro. A nema, je, još jedno. Okej, ko je igrao? Kako je igrao? Pavli i Jana, a vas dvoje. Fight! Alo, deathcub! Nemo! Gledaj, lizu! Nema spawnanja, nema stavulja, brad. I sad je 2-2. Da, nemoj da spawnanja, kad se rekli smo, nema spawnanja, nema kad se. 2-2, je tu Dexter? Tu je, tu je. Koga gleda? Učinu su nešto... Nemam veze što. Nema. Gde si, Anaš? Igram Fortnite. Jelo su najtiš. Jebim te. A gdje se do? A, samo sve nisam tu. Eto, pobedio je back to house. Samo da odradim nešto. Ej, Dexter, vidim da me gledaš. Bilo. Back to house, ja sam izašao. Dođi, ote. Jebi ga. Vi svičate tim. Ali igramo char shotgunom. Ne. Da, char shotgunom ili ne igram, brat. Uraz, nemoj da igraš, nema. Prs. Tam. Ko igra char, da se lupi? Dobro, ajde, brate. Koji tim, Pavle, duđemo? Tim 2. Idite 2, ajde to. Dexter, ajde. Neću kombat.
Idemo pump. Pump. Da, pump. Nema spona njod. Jebate, znaš koliko mi je kasnije bilo? Znaš šta je ovo? Isključuje mi se to dobilo. Usrame Nikola! Kako da sam isključio turbo build? Janoš, dođi mamo! Čekaj, ostani tu! Gdje sad? Ne! Dođi mamo, dođi! I si gul. Neću se postati. Ja ne razumijem. Kada je to ti da? 180. Ovo je klipovano. Ura. Dobio je Nikola po glavu. Ko tako bih ne postavlja bilo da me? Janoš, dođi zajedno da se zboksamo. Čekaj, dođi zajedno da se zboksamo. Tu bilo je ono šitonski. Jeba to šitonski. Ja moram da lijem. Bro, jesi tu mu bio mi ne radi. A, čekaj! Ono da li... Ovo kafe, Nikola. Niši nije išio, da li? Ja si skinuo što si sigurno ne pisao. Niši, moram da ono što stoje. Pa healalo te ovaj, pisao. Ako 50 healta. Razor ga bio pump, brad. Sine, ali ja taj kardam Nikolu. Bura! To što bi turbo build isključio. Ajde mi van, pičko! Neću. Šalim se, preigram bolje od mene, priznajem. Zato što mu rekao pičko, da mu nije rekao to, brate. Aj, evo, nemojte pucati. Da vam pokažem. Ektor me noko! Janoš! Nemoj, ja pucaš jedno. Gledaj se do, čekaj, ne pucaj, zaboksi se. Nemoj da ga pucaš. Ne pucaj, dođi pre, oživi me. Buran, samo se zaboksi, nemoj, čekaj. Jedino, meni treba, gledam. Šta radite vi? Pobi! Malim! Ja ne mogu opustiti ambil. A evo da ja. Ekster, hoćeš ti i Janoš na mene. Prviš. Ovo je idite back to cup. Samo kliknim back to cup, ne leave create. Znaš. I sad čekajte me, opet sam... Nikola si izrevirao zato što sam ga klepio. Nemoj da seraš, igra ti je bolje. Pazi kad igra bolje od mene. Zama. A ja ću stajem nekom ovom, beži, beži naš.
Stavljam ja ono bio zon. Ajde za zon. Svako se zon. Aj, stan. Ne, nećemo to. Može dexter to, svako sam se bude za zon. Aj. Jano, što ti da me nisi invitao kad si igrao sa matketom? Ajde, da startam. Aj, Jano, što nema da trešiš. Sad će Pavlo da bude šitan kad ga klepim. Ti mene. Bićeš klepin iz prvog puta. Ti me, majke mi zasmejavaš. Ne, ko je ovo izbilo? Ja. U, ovo je tek. Ovo nema third party. Na šta ti third party? Znaš šta ti je prvi tvar? A dva na jedan. Da, e to nema. Uuuu! Kako je puc ovaj šiton? Molim. 187 metara. Uuuu, šiton! P4K1. A vi igrali dva na jedan protiv mene. Dobro. Ovo su fun. Ersko. Puk je šiton na aparatima. Edo čekam da palo šitonam. E, vi third party. Nema third partija, brate, Jano, štos? Ne third partujem. Ma ne, došao si mi iza leđa i pukao si me. Puto se Dexter. Nema to. Ili ćemo ja i Dexter na kraju da krenemo na tebe? Dobro, aj neću. Onda će ti biti nešto. E, sad ćeš da vidiš. Što vređeš, pičko. Što si rekao pičko, jeli? Sad ćeš da vidiš. A meni se nešto što ukazi. Šta je to rekao Pitgora, sad ću se ja nabuti. A igra, 30 puta bolje igram od tebe. Aha! A Dexter bolje, ajde majke ti. A dobro, ali ja sam isto ovaj... Ko je to ti se skakio? Samo da znam, da gubim. Dexter, ja ti igramo na Vuka. A nije fora, 2 na 1. Pa zato što i ti radiš 2 na 1 i mi ćemo. Igraš svako za sebe. Pa vidim ti trd partijaš pa mislim... Dobro, neću! Šta ti je? Kako dete od 2 godine kad kaže... Ima dobi i kjeti, najmanje. Šta se lepi ga? Dexter, daj mu jednu glavu. Dexter,
Daj mu jednu glavu da se smiri. Daj nu bar jednu hidaru. Ajde. Fuck you up, Dexter, god. Nemo kuzu. Zamka može. Pa evo ti postaviti zamku ono što ti otvorio. A ja da. Ja mislim ja to. Uuu, gotovi ste. Ja ovaj loot obožavam, brat. A ne ono da mi zapadne. Pit, aaaaaa. Ja svi sam. Hello! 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 Hi, there's... Pavlo, ćeš try hard? Neće ti biti dobro. Shiton! Shiton, shiton! Dragi moji prisutni, ovdje sad ću malo da try hardam. Bajče, jel ti nestalo jajče? Znači tebi da nestane cijela moždana hemisfera. A ću da te istraji. Pardam, neću znati des. Šta sam, ali sam ti istraji hardom. Hardo lik me snaj. Jo, da, dao sam strt party. Neću. Ode nam pajče. Pomeri ste. Pričam. Pa ne mogu sad. Neću. Zato što neću. Eto ti, Janoš. Hello, hello, hello. Dexterov telefon aparat ima.
Gde si Dexter? Ne, izađi. Rekao sam ti, izađi. Izađi. Ma, ne dobro priča. Evo, sad ću ja da trajkardam. Evo ću ti stvarno da trajkardam. Aj, aj. Aj, aj. A, Pavle, mislim da to nije dobro za tebe. A ne mogu da trajkardam, imam krš lutove. Aj. Prvo igrači tryhardi se bilo ko... Ne mi skranje luka. Dexter, to si ti sa trapovima. Daj se uključi. Gdje si još? Čak, pusti mene, Dexter! Njega. Teri da sam upao trap, nisam ga vidio. Ajmo da... Eno ga tamo, eno. Dexter zna bolje 90 nego Janus. Janus. Dobar, Dexter. Dobar. Jer sad ću ja tryhard, čuti sam. A, ja ću da ih tryhardam, reći. Ja sam tebe, ovo je treći gen kako smo ti tryhardali, Dexter. Janoš, nemoj da ti bude ko u kreativu kad te... Majke, nemoj da ti tako ispade. A, nisim dobio nije. Aj, gledaj sad tryhard. Sad se dviš. Čujem nekoga, ako je Dexter, Dexter tebe ne... Jes, ti si Dexter, ok. U redu. Još nekoga čujem. Dexter, dođi aj ti njega, hoćeš? Nije fora, aj sad pa neko ti uvijem da se odmah duriš. A sad, Pavle, onomak izgubi, onomak se duriš. I kada ti nekad porad? Dexter, evo se. Sada ću se. Ovo je Dexter. Tražim ja Janoša, Dexter. Jesi? Dobio 110. Paži.
Pas. Idem slu... Janoša, brate, vratim na fabričku. Vas dvoje tu pucu. Ja ti se ne pucam, čekamo zonu. Aj, čao, kad igrati ništa korektni. Šta, brate? Neću brate. S vama. Šta si ti duriš kad ubijem? Nije, wow, gajta si i mi durimo. Šta se ne durim, burad? Ubiješ Dextera, on čuti. Ubiješ mene i ne kaži me Dextera. Aj, sad ćeš se izdervirati da igramo ti i ja na njega. Raz. A dobro, nije fora da teammate-ati, igrajte sa što se ne borite. Mi nije ne teammate-amo, samo se nismo pucali. A nije fora se ne pucati. Aj, nemoj. Nemoj. Aj, mamo, created igra. Ako bi mi se prvi. Aj, prviš malo klijeti, još 2-3 game idemo, kliramo u skladu. Ali ovo sam... Kako tebe nisam ubio? Ping 300, pa dobro, ne vez, jednako nije čud. Shit, on jedan poen. Još. Kao Janoš, ajde igramo 1 na 1. Ajde ako smeš. Ne, igrat ćemo ovo, ne kažem ti kao uvredu. Uuu, kakvi lutovi. Neko će biti spržen. Uvijek mogu da dobijem ovo sranje puške, brad. Neko će biti spržen. Pa je riftovan. Dexter, si ti riftovan? Pa je riftovan. Dobro, ti danas ću sediš da vidiš. Nema ja nešto da krenem traje kar, ali ozbiljno. Znaš kako svaki put završi. Dexter, hoće li ti tryhardam? Dobro, ako hoćeš normalno igram još ovaj creative, meni zabavno creative. I meni zabavno. Meni mogu da ovo dobro. A ti nas gledaš? A ti samo, zabavni kad igram ovo u nas troje. Više osoba. Ali...
Ja osvojio cijel haj. Jebi ga. Dexter, siđi dole i sruši sve što je dole. Ne može. Ne može da krca. Pa ne krca, on nam krca. Beri mi, Dexter. I te osvoj high ground. Ne više ni materijala. Trima. Sve. Ko je desnovina? E. Izlazi iz zone, Dexter. Dobro, Dexter ima 5 HP, ne možeš... Ajde, igramo još malo ovo, Dexter, ajde. Aj, još malo, još malo, još malo. Još dve, samo da se... Gaz gasolina. Nije dobar loot. Uopšte nije dobar. Sad ja naš ne smiješ da me pucaš. A sad ne smiješ da te pucaš. Gde piše? Na mom čelu, eto. To ne smiješ da ti pucam, igramo Fortnite, ne igramo balet. Eto, zato što se sam baš da healo čak džagom. Ne se! Ako me neko speco vidio. E, samo još jednu rundu da stignem ovog shitona, Vuka Jenoševića. I ja ćemo squad onda, da shitona paju. Evo, sad ću da starajem paju. Dexter, sorry, ali moram. Ja na desi. Dakle me Janoš pukao. A gle ga pizza sa leđa. Što ne reče? Ima ova puška, ne volim ovo. Vaj kc, vaj kc, vaj kc.
No, no, sorry, man. Ja no kuce. Ah. Ti čuješ ko robo? Isto ko robota. Isto čuo ko robota. Pa jer ti si ono što čuo ko robota. Znači meni... Naravno. Ostalo Pavle tu 5 kafea i za malo gubim 8 kilova. Pa, da, da, da. Pa jok, specao sam te. Nije, imam 144. Igrat ćemo još jedno nudno. Aj, ti len, ti idi back to hub, mi ćemo dinamo desert zone da ba malo Pavle te klepi. Pavla. Odiraj ti jedan game solo i ono mi da odiraj, samo da ga isklepam. Opa, gdje što ti je, čam? Gdje što... Nemoj ti, Dexter, nemoj, molim. A gle, ko je cava, nemoj, nemoj, nemoj da će hile i onda ti bubije. Gle ga, gle ga. Evo. Ne. Idi ti back to Pavle, da ja klepam Pavleta. Ajde. Aj, vidimo. A završiš solo invite nas. E, pa. E, Pavle, sad ćete vidjeti šta je taj hard kad nije tu Dexter. Može? Aj. I ne pravi se važan leba, ti brate znaš da treba se puta bolje igra. Šta se ne pravi važan, a čali ti da ti... ...te polomim? Aj, aj, da vidim, aj. Gde si? To ko pička igra. Pa nisu džabe stavi! I know I brought these mighty warriors here to defend our reality. High above this strange land is where we'll prepare to stand against him. Galactus, the devourer of worlds. We must remember who we are. Storm. Iron Man. Mystique. Doctor Doom. She-Hulk. Wolverine. And... I am Groot, indeed.
Our greatest war begins here. Now, we will explore this land, regain our powers, and reclaim our memories. Join us. Together, we will defeat Galactus and save all reality!